Dobrodošli. Jutro, bolje vas našli. Ja, pozorištance, puš, pa to svi, pogledajte, to kad se kaže pozorištance, svi se smeju, meni je to... Pa to je meni genijalno. Da. Pa čekajte, 45 godina, to je kao, to su neke zrele, dobre, najbolje godine, kada tačno u stvari znate šta želite, šta očekujete. Ali mislim i roditeljima, odmah da se razume. Pa da, evo, roditelji su i sinoć uživali, bila je premijera princeze Dušice. Sigurno kako treba, tu nema dileme, ali šta je to što Dušica radi u gradu duhova? Dušica je jedna mlada princeza koja, kao i svi mladi ljudi, želi da istražuje svet i prosto želi da izađe iz toga. Dakle, kako ste sve te zamke u tom svetu odraslih kad ste dete, kako se one prevazilaze? Jel vam pomažu? Morate da imate pomoć uvijek, jel da? Pa mora, ja isto mislim da mislim pomoć. To je neka više i svest, a opet je... Mislim, evo sada... Decu, to je, mislim, zato što je uvek borba dobra i zla, je li tako? Da. Pa evo ja koji sam, ja sam odrastao, ja mislim da evo zajedno sa Kajem, ja sam odrastao u pozorištancu Puž i baš... Na tu scenu samo malo da budem, a ne da igraš tamo. Dobro, ali, dakle, koliko se predstava igra trenutno u pozorištancu? Trenutno je na sceni 20. Fić Firići, tako da je to sad funkcioniše. Da, sad počinjemo i hor je krenuo punom parom, radimo za premijeru, to Zlatna ribica.